Fudbalski klub Spartak počeo je sa zimskim pripremama za nastavak takmičarske sezone 2022-2023. Prve dve pripremne utakmice će biti ovde u Subotici, a 10. januara se ide u Antaliju. Tamo će biti odigrane 3-4 kontrolne utakmice, a pred prvenstvo generalna proba biće odigrana protiv RFK Novi Sad. Polusezona je bila neuspešna u smislu rezultata, ali smo pri kraju ostvarili i neke bitne pobede, poput one protiv Partizana. Tom utakmicom pokazali smo da imamo kvalitet, ističe predsednik fudbalskog kluba Spartak Nikola Simović. 5. januara ćemo imati prvu utakmicu, igramo protiv TSC iz Topole. Posle toga odlaska u Antaliju igramo 13. januara igramo sa Ujpeštom. 16. januar je Sebail Azerbejdžan. 19. januar je Fakel, premijer lige Rusije i za 22. još nije poznat protivnik. Tako da sam siguran da ćemo, naravno, uz neka pojačanja u drugom delu sezone izgledati puno bolje i osvojiti mnogo više bodova i bez nekih većih problema obezbediti opstanak, a što da ne, možda probati i stići do tog play-offa, mada to verovatno u ovom momentu teško. Fudbalski klub Spartak predstavio je i novog igrača Voju Biparipa. On je ovom prilikom istakao da će dati sve od sebe da se ostvare uspešni rezultati oni koji dolikuju klubu kao što je Spartak. Meni veliko zadovoljstvo što sam posle 12 godina opet u Subotici, u klubu koji zaista osjećam kao svoj, u klubu gde sam proveo 3 zaista lepe godine, gde sam se bio formirao kao igrač, gde sam se bio formirao kao mladić, tako da zaista mi je drago da sam opet tu, da mogu da posle toliko godina prenesem na ove mlađe momke svoje znanje i neko iskustvo koje sam stekao igrajući sve ove godine, tako da sa velikom onakom željom i voljom sam došao i sa onako nekom srećom u sebi što sam opet ovde, tako da nadam se da će biti uspeha kao i u prvom mandatu, da kažem. Prema rečima Vladimira Torbice, Vojo je već bio u klubu i tada su ostvareni značajni rezultati. U tom smislu klub je dobio pravo pojačanje.